Zahvaljujem se, gospodine predsjedniče. Nekoliko stvari. Današnja sednica predsjedništva je bila važna ne zbog samo odluka koje smo donosili, već zbog toga što smo temeljno i detaljno analizirali i kroz pripreme dokumenta i kroz diskusiju situaciju u kojoj se zemlja nalazi, perspektivama, razumevajući geopolitičku poziciju Srbije, težinu geopolitičke pozicije Srbije, istovremeno želeći da uradimo sve ono što smo obećali narodu kroz program koji smo nazvali Skok u budućnost Srbije Expo 2027. Imao sam priliku da posle, verujem za moje prijatelje iz predsjedništva SNS-a, ne tako dugog vremena, kažem sve ono što vidim, sve ono što znam, jer mi je kao predsjedniku Republike neke stvari su mi i neke informacije dostupnije i postoje stvari kojima smo veoma zadovoljni, stvari kojima nismo, stvari koje mi moramo da menjamo, svi zajedno u državnom rukovodstvu. Vas iz Foneta ću da zamolim, ako još jednom se to ponovi, da izađete napolje. Kažem ja, nije problem. Prvi put svakome može se dogodi. Mislim da je za nas od presudnog značaja da osiguramo bezbednost i mir i da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji, koji je u izuzetno teškoj situaciji i dobili smo informacije da nema nikakvog napretka u razgovoru međunarodnih predstavnika sa prištinskim političarima. Tražit ćemo rešenje do poslednjeg trenutka. Detaljno sam o tome obavestio predsjedništvo stranke. Govorili smo o predstojećim investicijama, imamo mnogo toga čime možemo se pohvalimo, ne samo državnim, već i privatnim investicijama. Vranje će uskoro, ja verujem, u maju, najkasnije početkom juna, dobiti jednu veliku fabriku, odnosno krenuće se sa izgradnjom jedne velike, moćne, važne fabrike, jedne ogromne investicije u stotinama miliona evra, najveće do sada za Vranje. Veoma sam ponosan na tu činjenicu i srećan i mislim da je to velika vest za Vranje. Međutim, govorili smo i o tome, naravno, koliko je važno da podignemo našu odbrambenu industriju u uslovima kada Evropska unija već donosi zvanične odluke o militarizaciji kontinenta i kada za 50 i 60% u zavisnosti od godina pred njima povećavaju snagu svoje vojne industrije. Srbija mora da dodatno pojača vojnu industriju i dodatno da ulaže novac. I to nije mali novac za nas, to su velika opterećenja, ali moramo da radimo koliko želimo da opstanemo kao suverena, nezavisna i slobodna zemlja. Obavestio sam članove predsjedništva o potezima države i zatražio njihovu podršku za politiku očuvanja vojne neutralnosti, suvereniteta i nezavisnosti zemlje. Ima jedna stvar na koju sam posebno ukazao, a to je da zamolio sam članove stranke da i predsjedništvo i sve druge, da svi funkcioneri koji pripadaju ovoj političkoj stranci moraju da promene, ne svi, neki su zaista ponašaju ne samo profesionalno, već veoma ljubazno i to doživljavaju kao svoju obavezu da građanima uvek pomognu. Međutim, postoji jedan značajan deo funkcionera čiji odnos prema ljudima je na lošem nivou. Taj odnos je, ukoliko je loš, odnosi se ili na zanemirivanje svojih obaveza ili potreba običnih ljudi, ili sa druge strane u još gorem, arogantnom i bahatom ponašanju prema običnim ljudima. I onda i svi oni drugi ljudi koji se trude, muče i bore svakoga dana, ispadaju grbavi, ispadaju loši samo zato što neki misle da im je dozvoljeno sve i da im niko ne može ništa i da su nepromenjivi na svojim funkcijama jer imaju
kako to sami kažu, velika leđa koje su na različite načine obezbedila. To je bila moja molba upućena predsedniku Vučeviću i ostalim članovima predsedništva stranke da to pokušaju da pobede i verujem da će uspeti. Razgovarali smo o formiranju pokreta i predsedništvo stranke načelno dalo saglasnost. Mi ćemo uskoro izaći sa tim. Pokret nije stvar koja se formira za izbore. Mi ne pravimo pokret ad hoc da bi neko dobio jedno poslaničko mesto više ili manje ili mesto u vladi više ili manje. Pokret se pravi da bi se zemlji pomoglo u najtežim uslovima. Pošto treći put govorim o najtežim uslovima, želim da vam kažem da ja verujem da su i pred Srbijom i pred svetom najteža vremena do sad. Ekonomski za nas su najbolja vremena. Geopolitički najteža vremena. Za one koji su se obradovali, misleći da je naša krivica, bez imalo, bez trunke naše krivice. Upravo govorim zbog onoga što se zbiva u Ukrajini, govorim zbog onoga što se zbiva u mnogim drugim mestima širom zemljine kugle i što se neće zaustaviti sutra. Ukoliko se ne zaustavi do maja, plašim se da ćemo doći u istoriji čovečanstva do katastrofe neviđenih razmera. Moje poslednje nade su da to do sredine ili kraja maja može da se zaustavi. Ako ne bude to, teško da će u godinama koje su pred nama to moći da se zaustavi bez posledica koje će biti katastrofalne po ceo svet. I u skladu sa tim moramo da se pripremamo, jer mi tu smo mali, niko nas ništa i ne pita, ali ćemo svakako osetiti posledice kao što smo i do sada osjećali posledice, a da čak mnogi nisu ni primetili i nisu ni razumeli koliko je teško bilo upravljati zemljom i držati i čuvati mir i stabilnost i sve drugo. Još jedna stvar koju sam zamolio danas ljude, posebno u nekim oblastima socijale, tu je ministar Selaković i zamolio sam i ljude iz oblasti zdravstva. Nama je danas ili juče preminula jedna mlada žena od cistične fibroze. Iz Užica je primljena u Kragujevcu i preminula je zato što je kasno dobila lek. Mi dajemo samo za lekove za retke bolesti 7,2 milijarde, više nego ikada. I zamolio sam ih da pronađemo načina da taj lek bude dostupan svima, pa makar morali da podignemo za još 50 miliona evra ili za još 6 milijardi, da bismo bukvalno pokrili svakoga. Nemojte me držati za reč. Triftaki, traftiki, nisam lekar, pojma nemam, nisam farmaceut, da bih znao kako ime leka. I zamolio bih lekare da sa dužnom pažnjom, znam koliko rade, znam koliko se muče, koliko se bore, ali zamolio bih da prema svakom pokažu pažnju, baš kao što sam zamolio danas i članove SNS-a da to isto urade. Da nam se ne desi da svakih 10 dana imamo problem da neko pomisli da je zbog nečije nebrige bilo gde u Srbiji neko izgubio život. Ako ulažemo toliko novca, ja vas samo molim i ponovo ću da napravim sastanak sa svima sa kojima je to potrebno, samo da ove probleme rešavamo. I ne možemo da se pravimo da se tako nešto nije dogodilo. Dogodilo se i to su stvari koje moramo da ispravimo. Da, ovo je bila suština onoga. Razgovarali smo naravno i o predstojećim izborima i o formiranju Narodne skupštine. Upravo zbog svega što sam govorio, naročito zbog težine geopolitičke situacije u kojoj se nalazimo, jer naši ekonomski parametri Siniša su svi veoma dobri, prihodi veći, rashodi manji od očekivanih, deficit manji od očekivanog, nijedan problem nemamo, na računu imamo preko 4,2 milijarde evra, mnogo veće zemlje od nas nemaju toliko para na računu. Kada bismo to vratili, stopa našeg javnog duga bi išla ispod 40, samo da to danas vratimo ispod 45%, ako se ne varam. 42% je bila stopa javnog duga, dakle, bili bismo u 3 zemlje u Evropi sa najmanjom stopom javnog duga, dakle, to vam je realno stanje. Nemamo te probleme, međutim, važno je da vladu formiramo što pre, zbog Expo, zbog svega onoga što smo obećali ljudima. Ovi glavni infrastrukturni projekti idu dobro, mnogo toga ćemo završiti ove godine, da ne verujete, od autoputa do Kraljeva, sa druge strane do Trstenika, do Požege, iz pravca Beograda, do Loznice, iz pravca Šapca, Kuzmin, Sremska Rača, do Požarevca i još 11 km od Požarevca,
ka istoku, dakle između Gradišta i Golubca. Još mnogo, mnogo toga, prugu Beograd-Subotica ćemo u potpunosti završiti, svih 108 km od Novog Sada do Subotice. Sve se ove godine završava. Mnogo toga dobro ide, uskoro kreću radovi na stadionu, na mnogim drugim mestima, sve oko Ekspa, sve to ide dobro, ali pitanje je samo dokle u skladu sa geopolitičkom situacijom. Zato je važno da i vladu formiramo što pre i mnogi su mislili da ćemo da odugovlačimo. Neki nas vidim primoravaju da odugovlačimo, ne razumem zbog čega. I zato smo danas trebali da izaberemo kandidate za gradonačelnika Beograda, kandidate za predsednika Narodne skupštine i kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije. Mi smo izabrali danas kandidata za gradonačelnika, kandidata za predsednika Narodne skupštine, a za mandatara još predsednik Vučević je predložio još 7 do 10 dana da sačekamo, pa ćemo onda izaći i sa tom kandidaturom. Stranka je donela odluku da, jer mi smo i na prethodne izbore izašli sa najboljom ponudom i sa onim što možemo da uradimo, pre svega sa dobrim planovima, programima, ali i dobrim ljudima, da kandidat za gradonačelnika bude Aleksandar Šapić. Izašli smo sa onim što će verovatno biti iznenađenje za vas i o tome ću da kažem nekoliko reči. Kandidat za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije biće Ana Brnabić. Dakle, neće više biti predsednica vlade, neće biti član vlade Republike Srbije. I sad kad ste me pogledali tako, reći ću vam šta je bio deo moje diskusije na sednici predsedništva. Ana Brnabić je moje najpozitivnije iznenađenje u politici. Ona je osoba koja je najbrže i najviše napredovala. Nikada nisam video nikoga da je tom brzinom učio, da se tako snažno borio, tako hrabro borio. Da je u svetu kojem, nažalost, dominiraju muškarci, da se ona borila junački kao malo ko od političara, da je radila vredno, da je napredovala i da mi je teško da zamislim da i kao predsednik Republike, pošto imamo bicefalnu izvršnu vlast, ne sarađujem sa njom, jer od kad sam predsednik i ona je predsednik vlade. Ali će biti na drugoj najvažnijoj funkciji u Srbiji, to je predsednik Narodne skupštine, imaće mnogo toga da pokaže, mnogo toga da učini za svoju zemlju i ona je zadovoljna i srećna zbog novog izazova. Što rekoh, samo ne znam kako ću ja da se naviknem. Zašto takva odluka? Pa i meni za 3 godine ili manje od 3 godine ističe mandat. Ne mislite valjda stvarno da ćemo da menjamo ustav pa ću da budem ponovo predsednik? Naravno da neću. Moramo se naviknemo da smo i smenjivi i zamenljivi i moramo da promenimo nekad energiju. I verujem da će izbor novog mandatara, ali izbori jednog, bar 40 ili 50% članova vlade koji će biti drugačije, pokazati da smo uvek spremni za zanavljanje ambicije, snage, energije, svega drugog. Ako se dobro pokaže u Skupštini, Ana može da bude i predsednik, nije bila predsednik, nikad se ne zna. Ali verujem da ćemo imati još mnogo mladih i dobrih ljudi. Ja, pošto sam ja vodio te razgovore i sa, pre nego što se dođe na predsedništvo i sa Milošem, naravno, i sa kao predsednikom, i sa Sinišom, i sa Anom. Neko sam ja na sebe prihvatio da te neprijatne vesti saopštim eventualno nekome, mada ovde nema neprijatne vesti, pošto je, ja mislim, ogromna čast i ogromna sreća. I ona je, kada su me pitali, ona je rekla da je to ogroman izazov i da verujem, mislim da ćete to da vidite kod nje. I zaista je zaslužila da ovu jednu od najviših državnih funkcija obavlja i verujem da će obavljati u interesu građana Srbije. Što se mandatara tiče, on mora da bude prvi u timu. Danas smo mi razgovarali o tome, ali nismo doneli konačnu odluku, imamo još neke dileme i još neke stvari koje nisu čak ni personalne, već sistemske,
koje bi trebalo da rešimo u danima koje su pred nama i da sistem počne da radi, da zemlja ubrzano napreduje i da sa jednom novom snagom i novom energijom krenemo napred. Tako da sad ovim u Skupštini što su politički protivnici, Ana mora da pravi mostove saradnje, ali istovremeno znam je kao borca, tako da im neće biti lako da se izbore sa njom. Dobili smo još jednog borca, mada Orlić taj posao obavljao zaista izvanredno i verujem da će Orlić imati svoja značajna zaduženja na nekom drugom mestu. I ono što je za mene važno, da, dakle, govorili smo o svim predstojećim izborima, cilj stranke je, kao i uvek, pobeda u svakom mestu, želja da uradimo najviše za svoju zemlju, za svaki grad, za svako selo, za svako naselje. Neće biti lako. Gde god da izgubimo, mi ćemo da čestitamo našim protivnicima, da se podignemo što je moguće pre i da ponovo pobeđujemo. Ali, borit ćemo se. Borit ćemo se, niko nema pravo da nam to oduzme i vidjet ćemo, verujem da ćemo da pobedimo. Ja sam se uplašio da nisu ostali brojevi na tabli, pošto sam samo onima koji su uplašeni da kažem da su danas izbori u Beogradu, da bi razlika u našu korist bila veća nego što je bila na izborima. Tek toliko o tome kako su se neki mudro ponašali posle izbora. Ne znam, Siniša, imam li još nešto, Miloš? Ono što smo preskočili, što sam preskočio da spomenem, bitna tema je bila situacija na Kosovu i Metohiji, odnosno položaj srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, i predsednik Republike upoznao predsedništvo SNS-a sa aktivnostima koje država čini na političkom, diplomatskom nivou, naravno da zaštiti naše narodne, državne i nacionalne interese, pre svega da sačuva Srbe na Kosovu i Metohiji. Bilo bi nefer da to ne spomenemo, odnosno mislim da je važno da tu činjenicu istaknemo. Ako ja mogu još da dodam oko Ane i Šapića, ako ste saglasni, Ana Brnabić je zaista od prvog dana kada se priključila, ću odgovoriti sa stranačke pozicije, kada se priključila SNS-u, ušla čistog srca, puna entuzijazma, verovatno je negde bilo i skepse ili sumnje oko njenog daljeg političkog rada, ali ona je sve te predrasude razbijala i zaista postala deo ove velike porodice. Ne otuđuju danas deo ove velike porodice i zasluženo je i potpredsednik glavnog odbora. I da zloupotrebim, bio sam prisutan kada je predsednik Republike i Ana i evo i moja malenkost razgovarali. Ana je zaista sa velikim entuzijazmom se prihvatila da vodi Narodnu skupštinu. Ja sam je molio za nešto drugo. Istina. Ali Ana je izabrala teže. Sam, da. Ana je izabrala teže. Fere da kažem. Fere da kažemo. I stranka odaje apsolutno priznanje Ani na vođenju vlade Republike Srbije prethodnih gotovo 7 godina, od 3 mandata. Ona će uvek moći da računa na svoju stranku, na našu političku podršku i poslanički klub Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, odnosno SNS-a, će davati u parlamentu, u Narodnoj skupštini, punu podršku Ani Brnabić kao spiker, odnosno kao predsedniku Narodne skupštine u narednom mandatu. Tako da veliko hvala. Što se tiče Aleksandra Šapića, ne samo da je naš proslavljeni vrhunski sportista sa neverovatnim, fantastičnim rezultatima. Što ali nema mnogo veze sa poslom koji će dovolja. Drugim stvarima je to zaslužio. Ali Aleksandar pre svega se, što se tiče politike i javne funkcije, pokazao, dokazao, ostvario rezultate vodeći ili rukovodeći opštinu Novi Beograd, gradsku opštinu Novi Beograd i prethodnih, evo, gotovo nepune 2 godine, glavni grad, grad Beograd. Iz toga SNS, predsjedništvo SNS-a daje punu podršku Aleksandru Šapiću kao našem kandidatu za gradonačelnika grada Beograda i siguran sam posle izbora koji nam slede novom, starom, novom gradonačelniku u glavnom gradu. Samo još jedan detalj smo zaboravili, smo danas doneli odluku da pozovemo sve državotvorne snage da nam se priključe čak i na predstojećim izborima, ali ne samo na izborima, već svim ljudima koji su van stranaka da se priključe pokretu, jer to neće biti potrebno da traje dan, dva ili godinu, već više godina, jer verujem da će uslovi u svetu biti takvi
da će nam znanje svakog dobrog, čestitog i poštenog čoveka biti više nego potrebni. Kad već govorimo o sportistima, zašto sam ja ono Miloše naglasio, tu je Dejan Tomašević, recimo. Dejan Tomašević je dobio simpatije svih u našoj stranci, ne zato što je znao da šutne levi horog i desni ulaz, ili levi rolling mu je bio bolji od desnog, ili sve jedno. Ne. Zbog toga što je pokazao pažnju prema svakom čoveku, što nikada nije pokazao aroganciju, što je došao u teškom trenutku kada su ga svi zbog toga progonili, a gde god je otišao sa svakim običnim čovekom je mogao i da sedne, i da popije rakicu, i da zaigra kolo, da razgovara o svakom problemu i da pokuša da taj problem reši. Zato ga poštujemo. A lepo je to što si šutirao na koš, lepo je to što si udarao loptu, lopticu ili bilo šta, to je super, ali druge neke stvari su one koje odlučuju o budućnosti i o politici. Siniša, smo sve rekli. Pokrije se svako ekonomije, ne bijao i Italije nešto. Dobro. Imate li tri pitanja, pa da... Pošto Ana mora da se uključi iz Bukurešta, da ne prekidamo sad. Može, predsjedniče, dobar dan, poštovanje, Bojana Paunović. Alo, prvo pitanje, rekli ste da mnogi funkcioneri moraju da promene svoje ponašanje. Kakve će biti posljedice za... Nisam ja rekao da oni moraju, ja sam zamolio ljude, nisam ja taj koji to mogu da uradim, tako je. A kakve bi bile posljedice za one koji to ne urade? To je jedno pitanje. Drugo, Analena Berbok je rekla da nasilno prekrajanje državnih granica je zapravo najveći otrov. Šta biste vi rekli na to? I da li ćete vi ići na holiday od kraja aprila do sredine maja, šalu na stranu, naravno, kako komentarišete te desetodnevne odmore? I za gospodina Vučevića, predsjednik Vučić je rekao da se pokret za narod i državu ne pravi zbog izbora. Sa druge strane, opozicija se ujedinjuje s Koca i Konopca isključivo zbog izbora i da li možete to da prokomentarišete? Hvala vam. Pa što se tiče pitanja vezano za objedinjavanje onih koji Srbiju vide kao slobodu, slobodnu, nezavisnu, suverenu državu, mi smo apsolutno spremni da uključimo ili se priključimo ili prihvatimo sve oni koji tako vide Srbiju i nezavisno da li je to politička stranka, da li je to udruženje građana, ne vladina organizacija ili pojedinci koji vide svoje mesto u takvom pokretu. I ovo što je predsednik Vučić govorio, da li ćemo na sledeći izbor izaći u nekoj široj koaliciji, mi smo za, što se tiče SNS-a, to je današnja i odluka predsedništva SNS-a, a pokret je nešto što je danas inicijativa i ideja i to je nešto što će se razvijati zajedno sa predsednikom Republike u narednom periodu i pozivamo sve one koji vide Srbiju kao slobodnu državu pre svega i suverenu, nezavisnu državu da se prihvate i da se priključe i to nije stvar matematike, nije pitanje ni prosto sinergije procenata ili mandata, nego je pitanje politike i verujem da će svi oni koji su patriote, koji vole Srbiju ili veruju u ovakvu politiku koju pre svega personifikuje predsednik države, biti deo tog širokog političkog fronta. To je što se tiče nas. Ovi što se objedinjavaju, jedni su da je Kosovo nezavisno, drugi bi da su tenkovi naši u Prizrenu, jedni bi da idu u ODKB, treći bi prizvali NATO pakt, jedni protestuju protiv izgradnje crkve, četvrti čute. Samo što bi u tim tenkovima u Prizrenu da ne budu neko oni drugi, naravno, njihova deca, da. Nego tuđa deca. Oni bi iz toplih to, ovaj soba komentarisali na društvenim mrežama. Već tako, tako da ja sam ih nazvao jedinstveno nejedinstveni. Pa neka oni vode tu svoju politiku, a nek svaki građanin se zapita da li je to grada Beograda ili cele Srbije, kakva će to biti politika takvog gemišta različitih ideologija, programa i ciljeva. Samo da nam ne kažu da će posle, oni ne znam, tehnički nešto vodi državu, nema tehničkog perioda, državu vodite stalno, plate, penzije mora da idu, mora se naoružava vojska, da jača obrazovni sistem ili da se kupuju mamografi, magnetne rezonance, to su gluposti da postoji neki vakum ili time out u vođenju države. Eto, to je što se tiče stava Srpske napredne stranke, mi smo onaj prvi vagon u lokomotivu budućeg pokreta. Što se tiče funkcionera, bit će promjena sada svakako. To je posao stranke i predsednika Vučevića. Moje da ukažem na to, moje da ukažem na ono što narod osjeća, na ono što mi ljudi pišu. Ja sam danas dobio za ovaj slučaj u Kragujevcu, iz Užica u stvari je žena, mlada žena, tri sata nisam mogao se smirim, ali
to je sitnica. Ako smo na bilo koji način mogli ranije da pomognemo, ne znam šta bih rekao. Ali kad pozovete nekog funkcionera, infostana, gradskog vodovoda, bilo koga, ti ljudi moraju da budu ljubazni. To moraju da čuju. Ja znam da je tu Aleksandar radio mnogo i razgovarao sa njima i molio ih bezbroj puta. Evo i ja ih molim. Morate ljudi da razgovarate. Ljudi po opštinama morate da razgovarate sa ljudima. Što se tiče Analene Berbok i njene izjave da je menjanje granica otrov za čovečanstvo, 100% sam saglasan sa njom. Samo se pitam što su nam sipali otrov 99. godine. Samo mi to nije jasno. Na to još nisam dobio odgovor. Ali oni valjda misle da su to dva različita perioda. Da to tada je bio lek, a da je danas otrov. Nije, otrov je otrov uvek. Za otrov mora da postoji protiv otrova, ne otrov. Šta da radite? Takav je svet. Nema baš mnogo principa. Što se tiče ove vaše šale na račun onog velikog stručnjaka što ide na holiday. I zamislite vi to, mi živimo u jednoj siromašnoj zemlji koja je sa četvrtog mesta u regionu došla na prvo mesto po platama za samo 10 godina, u kojoj oni odu na 12 dana na holiday. Ma niti je letnji, niti je zimski holiday, onako usputni, neki prolećni holiday. I pri tome imate bar 3 radna dana u tom holidayu. Ali oni ta 3 radna dana u holidayu ne važe. Zamislite te diktature u kojima jedva čekaju da se dočepaju nekog četvrtka i petka da pobegnu iz zemlje, a toliko je siromašno da nikad ne ostaju u zemlji, već uvek idu u inostranstvo. A najgore od svega je što priznaju da oni koji se najviše bune su u stvari najbogatiji. Pa će ti najbogatiji da idu na holiday. A mi krezubi i ova puka sirotinja, oni su disciplinovani, oni će valjda da ostanu u Srbiji. Samo iz njihovih izjava vidite svo licemerje, svu bedu i jad nepostojećih stavova i sramotu političara koji ne znaju kako da opravdaju sopstveni poraz. Koliko su dugo govorili o krađi? Prvo da dočekaju, sad imate mesec i po dana, 45 do 60 dana, ne mogu da budu izbori na Vaskrs, čim se izabere predsednik Skupštine, njegova je zakonska obaveza da raspiše izbor u roku 45 do 60 dana. A ne, nama se ne sviđa taj dan. Jeste vi to čuli nekada je opozicija u Srbiji rekla? Ne u Srbiji, bilo gde. A nećemo zbog maratona. A igra i Zvezda ABA ligu. Ali ne dolaze navijači na ABA ligu. A ne, dobro. Ali ima i karate meč jedan na Torlaku i bit će još nešto zbog čega ne bi trebalo tog dana da bude. A onda najgora stvar koju čujete kao obrazloženje, ne, ali mi moramo da prođemo 3. maj zato što nam odgovara da krivimo nekoga za strašne masakre koji su se dogovorili u Duboni, Orašju i školi Vladislav Ribnikar. I vi slušate to monstruozno, tu monstruoznu zloupotrebu najtananijih i najfinijih osjećanja svakog čoveka u ovoj zemlji zbog smrti dece. Nije njima do dece, nego do toga ne brinu. Mogu li da izvuku 1 ili 2 ili 3 mandata više? Ne mogu, sad zaostaju više. Da li ja razumem sve? Kako danas bi Nestorović možda imao čak i mandat više nego što je dobio? Čudno mi je, jer ja tu vrstu neodgovornog ponašanja kao što je Nestorovićevo u politici ne mogu i nikada nisam mogao da podnesem. Ali neću dalje da govorim, to je njihovo da o tome razgovaraju, ali očigledno je da neki ljudi drugačije misle od mene. Ali vidim da ljudi veoma racionalno i razumno posmatraju drugi deo političke scene i umeju da kazne i nagrade. Jeste vi stvarno misli da će ljudi da budu oduševljeni rezolucijom Evropskog parlamenta? Pa vi stvarno mislite da postoji neko ko misli da je neko ukrao nekakve izbore? Pa svi oni znaju da lažu. A što ste nabijali tu bedu našem narodu na vrat?
Što ste obmanjivali, a to što ste sebe obmanjivali, nemam nikakav problem sa tim. Evo, imat ćete izbore koje niste očekivali, nego ste mislili da ćete moći do veka da pričate da je neko nešto ukrao. A što ste navlačili jad i bedu ove zemlje na vrat? Samo da biste vi mislili dobit ćete neki poen. I onda vas je narod prezreo zbog toga. I zato imate pad. Što neće ljudi stranu upravu. Nisu ljudi ćoravi, nisu ljudi blesavi. A posebno i da ljudi ne vide i da ljudi ne čuju, ljudi osjećaju. Osjećaju i vole svoju zemlju. I neće da im Josip Juratović bude glavni i odgovorni gazda za pitanje demokratije u Srbiji. Neće da mu to bude Bob Menendez. Ne postoji više krivično delo za koje taj nije optužen. Kurtijevi Đilasov lobista. Šider i Šenah. Ima li delo korupcije za koje nisu optuženi? Jedan 2018. jedan 2019. Bog će znati šta su sve opljačkali. Oni da upravljaju Srbijom. Mnogo smo toga prošli u prethodnom periodu. Mnogo veliko, mnogo teško vreme i veliko breme je pred nama u budućnosti kao pred narodom. Grčevito se borimo svakoga dana da uradimo što je moguće više da zemlju pripremimo za još teža vremena geopolitička, ali istovremeno gotovo eksponencijalno ekonomski rastemo, napredujemo velikom brzinom. Da li uvek može bolje? Može bolje. Da li uvek može više? Može više, naravno. Moramo da radimo još napornije, da radimo još više, da radimo još bolje. Ali da li je zemlja na dobrom pravcu, nema nikakve sumnje. Ali sam veoma, veoma zabrinut, a ja ovo ne bih govorio pred vama, jer su mi se mnogi smejali kad sam tamo u novembru 2021. govorio o mogućem sukobu u Evropi. Moji saradnici mi se smejali. Nije to zbog mog nosa ili što sam mnogo pametan, već zato što ja ne poređam dve tačne premise da bih došao do tačnog zaključka, već ih poređam devet, da bi iz devet tačnih premisa izvukao deseti zaključak. Tako da se plašim da će biti mnogo, mnogo, mnogo teže vreme u svetu. I ako analizirate kod Makrona koji je bio, koliko je zemalja reklo da bi poslalo, to je mnogo veći broj zemalja od onoga kakve su reakcije bile. Pa polako. Vrlo loše je od danas što su u Odesi desilo, jer Mitsotakis je izuzetno uticajan, bio je sa Zelenskim u Odesi, vratio se u Bukureš gde nas predstavlja, gde našu stranku predstavlja Ana Brnabić danas na sednici Evropske narodne partije. Mnogo loše, mnogo teško. Izvolite. Izvolite. Ne znam ko je fantastičan, nisam uopšte niko od nas nije upotrebio taj pridev, odnosno to opisnu konstataciju koju ste vi koristili. Ne prebacujemo nikoga, ne znam odakle vam ti uopšte podaci da bilo ko koga preseljava. A ovo je slobodna država, ovo je država slobodnih građana koje mogu da biraju svoju adresu gde će da žive i mogu da biraju svoje prebivalište, mogu da biraju svoje boravište. I na izborima će glasati građani ove države, odnosno građani onih gradova koji imaju izbore. Ajde da vam olakšam. Pa hoću da vam olakšam da se ne sekirate. Da ne tražite. Znam da niste mene pitali. Znate koji su nalog dobili? Shvatili su jednu stvar. Na sve događaje će da idu i sve će da pitaju. Samo mene neće ništa da pitaju, jer svaki put znate kako se to završi. I onda je neko pametan zaključio, Vučića ne pitajte ništa. Tako da je to, jer tu ne može dobro da prođemo. Ajde vam ja otkrijem. Nešto što predsjedniče Vučeviću bih vas zamolio da uradite. Pozovite predstavnike, pitali ste, sad nas pustite, govorimo.
Pozovite predstavnike opozicije. Sedite, razgovarajte, pogledajte tačan broj upisanih birača. Kontrolišite svaki sledeći upisani birač, da li je prebačen sa neke teritorije iz političkih, ovih ili onih, ako treba, anketni odbor za svakog čoveka koji se prebacuje. Molim vas da vam to bude prva inicijativa i na radnoj grupi sa ODIR-om, da tu pozovete i predstavnike opozicije. Oni su, ja sam ih pozvao na razgovor, znate, oni nisu želeli da se odazovu na konsultacije, jer po istom principu zamislili su, ako ga opsujemo, nećemo lepo da prođemo. Ako mu nešto drugo kažemo, pametnije od nas, opet nećemo lepo da prođemo. Tako da su izbegli to, a ja sam samo želeo da im pomognem. Pošto znam da moraju da nađu alibi za još jedan poraz i moraju da ga traže unapred. Jer opet će da izgube. Dakle, zato što ih narod neće. Molim vas, svakog birača koji bi u skladu sa zakonom da promeni prebivalište, molim vas da se označi, da se proveri, da se veoma restriktivno tumači. I da se jasno kaže da li je to bilo 126 birača u periodu između dva izborna ciklusa ili 239 birača i poimence da se kaže zašto se to dogodilo, jer moguće je da će 126 birača odlučiti izbore. Naravno da neće, ali nije mnogo važno. Dakle, sve to vas molim da se uradi, zato što je strašno važno da ljudi u Srbiji steknu puno poverenje u izborni postupak, da ljudi znaju da je ovo demokratska zemlja, da ljudi znaju da ovde nikome nije padalo na pamet, niti će dok sam živ i dok imam uticaj u partiji čiji sam član, da nešto slično pokuša, jer ne zaboravite, videli ste gospodina Jerkovića, jasno vam je da smo imali većinu za formiranje vlasti, ali nisam želeo da budemo Đilas i oni koji su zajedno sa njim ukrali narodnu volju 2008. godine, ni za živu glavu, nego smo rekli idemo na teške izbore za nas, pod teškim geopolitičkim okolnostima, bolje je i da izgubite izbore, ali je važno da sačuvate čast, obraz, da pokažete poštenje, nego da lopovlukom steknete neku fotelju. I hvala SNS-u što su prihvatili to što sam ih zamolio i to je za nas od ključnog značaja. Jedan sam detalj vama zaboravio u odgovoru. Analena Beorbok je mnogo važna. I ja za razliku od drugih koji misle da ona nije pametna, ja mislim da ona veoma inteligentna. Mi moramo da razumemo da se nalazimo u svetu u kojem neće da nas slušaju. Ponekad se prave da nas ne čuju. Upravo zbog 99. godine. Pred nama je i 24. mart koji obeležavam od kada sam postao predsednik vlade. Kao godišnjicu agresije. Ne kao godišnjicu intervencije, otprilike neko vadio zub pa je intervencija. Ili kampanje, pa je to kao bila izborna kampanja, a ne agresija na jednu suverenu zemlju. Ali mi tada moramo, uz to što ćemo, što će naše emocije da bujaju, što ćemo se setimo male Bojane Tošović, najmlađe ubijene, što ćemo se setimo da su bacili taj otrov i otimali teritoriju jednoj suverenoj i nezavisnoj zemlji. Mi moramo da razumemo da moramo da gledamo u budućnost i da moramo da brinemo, što ne znači da se odričemo svojih nacionalnih interesa, što će razne budale i lažne patriote da dočekaju da kažu. Ne. Ali moramo da gledamo kako da čuvamo svoju zemlju, kako da razgovaramo sa Zapadom, kako da držimo tu liniju u kojoj ćete svakoga dana mene da napadate. Jedan dan da budem lud, drugi dan Hitler, šta god hoćete. A da vas pitam za rezultat. Je li ima neke sankcije protiv Srbije? Da Srbija ratovala s nekim. Nije ni jedno ni drugo. Da vas pitam, ako ima najveće plate u regionu, bili smo četvrti u regionu. Ko ima najviše stranih investicija u regionu, a da, ko ima najnižu stopu nezaposlenosti u regionu. Pa sve Srbije. Zato je za nas važno da se koncentrišemo na EKSPO. Zato je važno da se Skupština i vlada što preformiraju. Zato je važno da pokušate da razgovarate sa onima sa kojima, koji neće da razgovaraju. Da sve gde vam izraze neku sumnju, nemojte da im kažete, a vi šta ste radili, znamo šta su radili. Nego da kažemo, izvolite, dođite. Ajde sa nama da pogledamo svakog čoveka. Jer kao što znamo nas dvojica, samo ljudi treba da vide da oni dobro znaju da oni nemaju većinu u Beogradu, da je to bez veze priča, dečija priča od uvek bila, ako prođe, prođe.
Ili kao što me jedan veliki, visoki zvaničnik pitao pre neke dana, a Vučića što ne pustiš da pobede? Da pustim da pobede. Šta je bre ovo ljudi? A mogu pustim Vukana ako igram čoveče, ne ljuti se da pobedi bre. Kako pustim da neko upravlja gradom, da neko upravlja gradom ko nije dobio poverenje naroda? Zbog čega to da uradim? Zato što to tako, znaš, kaže, vidi, pustili su Orban i Erdogan. Pa ne znam da su pustili ili nisu pustili, ali u Srbiji će to da bude onda kada neko dobije poverenje naroda, a da to nismo mi. A ne tako što ste vi odlučili u nekoj drugoj zemlji. Tako da, učinite im sve što je moguće da se razgovara u skladu sa zakonom, naravno, datum iz izbora određuje ih zakon, a ne neko i nešto s neba i nije to fontana želja, sad čuj, ne sviđa mi se ovaj dan, pa mi se sviđa onaj dan. A nama zakazivali za 19. decembar kad smo bili u opoziciji i to ne jednom nego dva put i Đurđev dan i tako dalje. I baš bilo briga nekoga za bilo šta. I mi bili srećni što izlazimo na izbore, što imamo priliku da pobedimo. Niko ni za što nismo kukali. A šta da radite, tako vam to ide. Dobro. Još jedno pitanje, izvolite pa da završamo. Ajde da vas zamolim ja. Nemamo simpatije Zapada, a Zapad su Šider, Šenah, Juratović i Klemen Grošelj. I ko još? Matijaž Nemec. I Mihajl Rot, zaboravio sam. Jel ima i jedan od njih da mu Kurti nije najbolji drug? I Bob Menendez, samo sad ne znam da li u zatvoru u Newarku ili u New Jersey dole ispod u Trentonu. Negde gleda u rešetke. Ali su unutrašnje strane. Vi mi sad samo recite, je li ima neki od njih da nije baš ovakav kako sam rekao? A koga oni predstavljaju? Šta su oni? Šta će dobri naš Josip? On zna da su mu ovo posljednja dva meseca da ga neko nešto pita. Nikoga nigde ne pita ništa ni u Hrvatskoj, u Nemačkoj, zovu ga samo ovi odavde. Nikad više neće biti izabrani na jednu funkciju, jasno u partija ovako. Šljosnula, sve palo, sve nestalo, ajde da glumim da sam mnogo važan još dva mjeseca, možda me posle toga neko uzme za nešto i to ti je to. Kakve to veze ima sa stvarnim državnicima? Kakve to veze ima sa stvarno moćnim i važnim ljudima? Da ih nije podržao Xi Jinping, Joe Biden, Macron, ko? Naravno niko. Ali dobro, tako to izgleda. Nemam ja problem sa tim. Važno je da i da vam kažem na kraju, koji god stranac bilo koga da podrži, lepa je to stvar. Dok sam predsjednik Srbije, mene, a znam to i za predsjednika Vučevića, i za Malog, i za sve ove ljude koji stoje tu blizu vas, suština je koga će da podrži naš narod. Jel mi je važniji Josip Juratović, ili mi je važniji bilo koji seljak iz Pambukovice, bilo koji seljak iz Pambukovice mi je važniji od njega. I trebalo bi da bude svakom u ovoj zemlji. Hvala. E, sad javi tamo Vladanki da se Ana uključuje iz Bukurešta, da smo joj čestitali.